Porodica Mihaela Schumachera planira sudski postupak protiv nemačkog nedeljnika Aktuel zbog intervjua sa sedmostrukim šampionom Formule 1 koji je generisan veštačkom inteligencijom. Kako je veštački um uradio intervju sa čovekom koji se nije pojavljivao u javnosti punih 10 godina? I šta sve veštačka inteligencija danas može? Da li će čovek u budućnosti moći da je kontroliše? O tome razgovaram sa Petrom Vasićem, IT stručnjakom, i Mijom Vujović, inženjerom mašinskog učenja. Oni su moji gosti. Hvala što ste došli. I u konkretnom slučaju, sada baziramo se na ovaj intervju, koji je lažni intervju. Kako je veštačka inteligencija uspela, kako je mogla da napravi intervju sa Schumacherom? Možu kogod. Pa, u suštini, što se tiče samog sistema ChatGPT i generalno sličnih sistema kao što su Bard, Bing, Chat i slično, to su zapravo softveri koji generišu riječ ili niz riječi na osnovu velikih jezičkih modela. E sada, kako ti veliki jezički modeli funkcionišu? Imamo dvije osnovne stvari. Jedna je baza podataka, a druga je sami matematički model, to jeste sami jedan algoritam. I taj algoritam donosi zaključke, odnosno traži obrasce upravo u toj bazi podataka. ChatGPT je sistem koji je obučavan, to jeste treniran na jako velikoj količini podataka. E sad, ta količina podataka ima i novinarske članke, i internet stranice, i brojne knjige, akademske članke i tako dalje. I na osnovu svih tih podataka, na neki način, mislim, matematičkim modelima, dolazi do određenog zaključaka i generiše izlaz. Ti podaci, naravno, pošto je Schumacher javna ličnost, sadrže i određene informacije i o njemu. I samim tim, znači, vještačka inteligencija neće konkretno završiti neku rečenicu kakvu je našla direktno u nekom novinarskom članku, već će, na primjer, moći i da rezonuje. Kad to kažete, dajte mi primjer. Pa, u samom intervju koji smo vidjeli, znači, nismo mi imali konkretan isti novinarski članak, gdje smo imali, znači, niz riječi, tipa, sad ne mogu baš da citiram, ali evo, na primjer, kako funkcioniše taj sami sistem? Vi sjedite na i on treba da dovrši posljednju riječ. Može da bude stolica, može pod. Najveća vjerovatnoća jeste da će to biti stolica. I na osnovu toga on tako znači generiše tekst. Ok. E sad, svakoga dana slušamo vesti o veštačkoj inteligenciji i u posljednjih dana naročito je taj intenzitet bio pojačan. I ne znam šta je bio povod, ali imali smo ovde stručnjake na ovu temu, pa su objašnjavali. I sad recimo mislim da je baš za ovaj ChatGPT, ili kako se već zove, da je bilo da on može na osnovu tog algoritma da konfiguriše rečenice, ali do perioda recimo do 21. godine dok je počeo da... E, znate šta me sad interesuje? Mi u Schumacheru 10 godina čovek... Ne znamo ništa, nije se pojavljivao, kakvi trni intervju, to nije bilo govora. Ali ovde imate odgovore, kad legendarni Mik kaže može da stoji na nogama uz pomoć najbližih, da bez njihove podrške ne bi preživeo prethodne godine. E sad, mene to malo zbunja. Ako vi 10 godina nemate nikakvu informaciju, osim što znamo da je čovjek doživeo nesreću, da je bio u komi godinama, da ne znamo njegovo stanje sad. Kako se to gen... On bukvalno predviđa šta bi eventualno bila sledeća reč. I on kaže, najveća verovatnoća je da je sledeća reč ta. Tako da on može da generiše celu rečenicu koja ima smisla. I ako on ima kontekst da je bio u krevetu, da je bla, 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 sada se nešto dešava, ima pitanje, on će početi da generiše odgovore na taj način. To ne znači da su istiniti, nego je da je najveća verovatnoća da odgovor na to pitanje je ova rečenica. I to izgleda stvarno prilično impresivno, ali kažem... Meni je malo zastrašujuće. Da, vrlo zastrašujuće. Mada ja mislim da je još veća stvar koju ljudi ne znaju da se desila bukvalno pre nedelju dana, se pojavio AutoGPT, znači autonomni ChatGPT koji može da pravi agenta, koji... Čisto da objasnim gledalcima. Znači, ok, mi smo 15 godina živjeli u search životu. Znači, googlali smo i tražili smo određene odgovore. Kada se pojavio u novembru ChatGPT, mi smo u stvari iz searcha prešli direktno na odgovore. Mi smo samo rekli, reci mi to i to. Sada smo došli na ciljeve. Sada smo došli i bukvalno možemo da mu kažemo, uradi to i to.
I to je vrlo, vrlo za mene onako zastrašujuće, jer vi možete da kažete, ok, napravi mi najbolji tweet i okači ga na Twitter. Šta on, recimo, u veštačkoj inteligenciji? On će da uzme da prvo analizira, znači on prvo napravi prompt, odnosno upit, kaže, ok, analiziraj mi sve što se priča o veštačkoj inteligenciji. On to u sekundi uradi. Onda kaže, analiziraj mi sve hashtagove koji trenduju na Twitteru. On onda to uradi. Onda će da uzme, pa kaže, napravi mi par tweetova i testira ih koji će najbolje da prođe. Onda će i to da uradi. I onda će kaže, ovo je najbolji tweet i okači će ga. Znači, mi dolazimo u fazu gde, znači, kažem, iz searcha smo došli da dobijemo odgovore, iz odgovora idemo ka ciljevima. Da, strašno. A šta, šta prethodno mora veštačka inteligencija da zna o vama? Evo. Da, ukratko bih se samo nadovezala upravo i na ovu priču o Schumacheru. Znači, da se razumijemo, nije ona, intervju nije napisan samo na osnovu podataka koje veštačka inteligencija ima o Schumacheru. Ona ima informaciju o Schumacheru kao javnoj ličnosti koja je doživjela nesreću, možda u svojoj bazi podataka. Ali ono što je jako bitno jeste način na koji, na koji su odgovori na taj intervju nastali. U smislu, veštačka inteligencija, znači, naročito ChatGPT, s obzirom na ogromnu količinu podataka koju ima, on ima informacije o, sada ću jako da uprostim, ali o raznim nesrećama i slično. I onda on bukvalno nastavlja rečenice ne samo u skladu sa situacijom Schumachera, nego u skladu sa generalnom, da, u skladu sa čitavom bazom podataka, donosi zaključke. I to je na neki način smišlja priču. Mislim, ovaj intervju jeste osmišljen. I sada, jako veliku ulogu ima to kakve zahtjeve je ChatGPT dobio da bi takav jedan intervju nastao. Znači, nije isto... A kakve su šanse da veštačka inteligencija ili ovaj ChatGPT ili šta god, kako god od onih što ste malo pre naveli, kakve su šanse da je ona rekla ono što bi sam Schumacher rekao? Upravo o tome i govorim. Ne govori... Iću možda nešto pitati po dva puta, ali ne zamerite. Meni stvarno ovo ništa... Ne, mi je strašno, još strašnije mi što mi ništa nije jasno. Da, znači, vještačka inteligencija zaista samo završava rečenice, ako jako uprostim čitav taj sistem, na osnovu obrazaca koje pronalazi u podacima. Znači, u suštini, kako to izgleda? Mi unesemo jedan prompt, znači jedan zahtjev ChatGPT-u, on će taj zahtjev da bukvalno isparča na dijelove i analizirat će svaki taj zaseban dio u odnosu na čitav kontekst. I na osnovu toga će da da neki svoj izlaz. A to je sve radio u procesu svog treninga na raznim podacima i sve te veze su jako kompleksne. Ali mora pitanje da bude sugestivno da bi išlo u ovom pravcu. Pazi, velika je verotnoća da bi on to stvarno izgovorio. Zašto? Zato što je statistički jednostavno... Statistički je najverovatnije da bi on to rekao. Sad ne znamo, čovek je čudna životinja, što se kaže, može kaže svašta, ali najveća verovatnoća je da bi on to odgovorio kada je ChatGPT izanalizirao sve intervjue sa njim, njegov način govora, ono o čemu je on pričao, na koji način je pričao, bukvalno to je najveća verovatnoća da bi on izgovorio. Zato to izgleda toliko interesantno. Evo, nemački mediji prenose da su veštačku inteligenciju hranili nepouzdanim podacima sa interneta. Je li jesu ili oni crpe sve ono što imamo? Generalno, ko veruje internetu... On ne može da... Aj sad, možda će opet ispasti smešan. On ne može da napravi razliku između informacije i dezinformacije. Da, to su za njega samo informacije. On vuče iz te baze i svega. Jasno. I onda sklopi to... Upravo to i mi moramo shvatiti, mislim, na internetu ima mnogo laži. Mislim, ko apsolutno veruje internetu, mislim, to nije istina sve što postoji na internetu. Za ChatGPT, naravno, on je verovatno indeksirao neke sajtove i neke podatke da su možda bitniji, neki možda manje bitniji. Ja ne znam sad kako su trenirali tačno ChatGPT, ali definitivno, kažem, kada imamo interakciju sa njim, to izgleda stvarno kao da je živa osoba, s tim što moramo stvarno da razumemo da to nije živa osoba. To je najobičniji alat, ali izgleda kao život. I nama, ljudima, je to vrlo teško da prelomimo u glavi, da nešto što priče i zvuči vrlo inteligentno, da to stvarno nije živo. I zato je brutalan i zato, pošto nema osjećanja, može da napravi vrlo veliku korist, ali i vrlo veliku štetu. E sad,
iz ovoga što ste mi sad rekli, a ovo što ću vas sledeće pitati, na slučaju imam optimističan odgovor i voleo bi da bude tako, da li smo došli do te tačke da već nas počinje zamenjivati? Da, mi smo došli, otprilike u novembru je već krenulo to, da. Pa mislim, ja gledam, za sve kreativne industrije, otprilike je velika inovacija ovo. Ja kažem, neki kažu, ne, neće da zameni ljude, nego će samo ti ljudi da zamene ljude koji koriste tu tehnologiju. Da, mislim, drugim rečima, on nas već zamenjuje. U kreativnoj industriji, recimo, copywriter... Ja imam ovu zabrinutost sa pravom ili zato što mi je sve nepoznato? Ja mislim da treba da nas plaši koliko nas plaši. Recimo, zamisli industrijska revolucija i komšija je kupio traktor. Vi još uvek nemate traktor. Koliko to treba da vas plaši? Verovatno bi trebali da obratite pažnju, da vidite šta se to stvarno daže. Tim traktorom ipak upravlja komšija i ja, a ovim... Ovim i dalje mi upravljamo. Da, to jeste, ali i dalje mi upravljamo time i još smo daleko... Pa je li u potpunosti upravljamo njim? Da, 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 mislim, mi mu govorimo šta treba da uradimo. Ajde, idemo ka tome kad nećemo moći da upravljamo. Idemo. Pa što? Mislim, idemo, samo ne znam kad će biti... Znači, mi idemo ka litici jednoj i pašćemo, samo ne znam gde je ta litica. A što radimo protiv sebe onda? Što se toga tiče, svaki taj sistem vještačke inteligencije sa sobom nosi puno prednosti i nosi neke mane, ali te mane isključivo mogu da dođu do izražaja ako mi te alate pogrešno koristimo. Znači, ChatGPT mi treba da posmatramo kao jedno sredstvo, kao jedan pomoćni alat koji zaista može da ima brojne benefite. To je odlično kad vi tako kažete, ali pod pretpostavkom da smo mi svi dobri, savesni, da nemamo zadnje namere, zadnje misle. Da, ali evo, uzmite jedan onako jako banalan primjer. Vozite automobil. Taj automobil je vaše prevozno sredstvo. Vi sad možete da izaberete da vozite taj automobil, da udarate bandere, da vozite po trotoaru. Sa druge strane, možete da ga koristite za ono za šta je on namijenjen. A to je da vas odvede od tačke A do tačke B. Isto tako, ako koristimo vještačku inteligenciju na pravi način, benefiti su zaista neprocjenjivi. Jesu, ali znate da kod svake dobre stvari postoji i onaj deo zloupotreba. Naravno. Kako najgore, šta je najgore što možemo da očekujemo da se desi od zloupotrebe? Pa, evo, ja dosta razmišljam o tome, stvarno. Već sada sa tim AutoGPT-em koji pravi agente koji faktički rade za nas stvari, mi vrlo brzo možemo da očekujemo, recimo, gomila sajtova koji izgledaju kao, ne znam, različite banke i preko društvenih mreža gde će ljudi da navode druge ljude da dolaze tamo i da ukucaju svoj, da provere, recimo, svoj račun. On će samo da uzme sve te šifre i moći će da isprazni tuđe bankovne račune. To on već sada može da uradi, mislim, otprilike fali mu možda još mesec, dva dana da bude potpuno. Tako da neko dete može bukvalno da proba da istestira to i ovo samo da napravi hiljade i hiljade takvih sajtova. Kako ćemo se zaštititi od toga? Pa to je, mislim, htio sam baš da kažem, to je isto kao auto, to što je koleginica rekla, ali mi ne znamo još dobro da vozimo auto, odnosno taj auto može da vozi dete od 5 godina. To je problematično. Mislim, užasno je moćno oruđe i ja mislim da mi još nismo spremni za to. Zato je Elon Musk i ova cijela inicijativa da nekako stavimo pauzu, da malo vidimo dokle smo u stvari došli, jer većina ljudi niti ne razume šta ovo sve može da radi. Da, ali ili bar mi, da, mnogo se brzo desilo, mi nismo sposobljeni da napravimo razliku. Evo, prošle nedelje nemački fotograf je odbio da primi nagradu za fotografiju koju je poslao na konkurs jer kaže da nije njegova, već produkt veštačke inteligencije. I kako, evo, sad koga tu kriviti? Mislim, ne trebamo nikoga kriviti. Kako onaj koji je sedeo u žiriju, kako je on mogao da zna, nije od tog fotografa, nego je od veštačke inteligencije? Dobra fotografija, fenomenalna, zaslužuje nagradu i okej. Slažem se, nije mogao da zna. Ali, sa druge strane, ako to posmatrate iz nekog malo drugačijeg ugla, na primjer, svjesni smo da sada vještačka inteligencija može da generiše i neke likovne radove, na primjer, i da to uradi jako dobro. I sad, na primjer, ja u svojoj glavi imam... Znači, izmaštala sam nešto što jednostavno želim da prenesem na papir, ali nemam sposobnosti da to uradim. Zar nije sa jedne strane jako lijepo da ja mogu da imam neki sistem koji će moju ideju bar donekle pretvoriti u nešto što je meni opipljivo? Znači, ono što ja zapravo smatram jeste da taj vid umjetnosti, to je neki novi vid umjetnosti koji ne treba da miješamo sa ovim postojećim. Ovaj postojeći će uvijek biti tu, jer to je ljudski talenat gdje vještačka inteligencija nema talenat. Znači, vještačka inteligencija je nešto što je obučeno nad nečim što već postoji.
Ljudski talent je nešto što dolazi iz nekih naših, ne znam, neka naša kreativnost. Ali vidite da nismo imali talenta da prepoznamo da je ovo fake. Da, i upravo, naravno, upravo zbog toga ono što mislim da je jako bitno jeste da definišemo regulative i pravac u kojem se sve ovo razvija. Da budemo dovoljno brzi. Evo sad, jedan primjer koji je bio kod nas učestvovao u praksi posljednjih nekoliko godina. Imali ste brojne poznate ličnosti koje su se optuživale da su uradili plagijate diplomskih, doktorskih i svega. I sad, nama veštačka inteligencija, evo, ja hoću da doktoriram. I uradi mi doktorat, i ja sam doktor političkih nauka, sve lepo završio, što mi nikad ovako ne bi palo, niti bi mogao da uradim. I dođe tamo komisija, ni komisija ne može da proceni da li sam ja pisao ili to. Ili može komisija da proceni. Ili još nije spremno. Pa mi imamo... Ili mi je vreme da krenem da pišem doktorat. Razvijaju se softveri koji, odnosno postoje softveri koji mogu da prepoznaju da li je napisano od strane veštačke inteligencije ili ne. Doduše, opet sada postoje i novi softveri koji opet to malo, da kažemo, zamene red reči u rečenici, pa opet malo to zamaskiraju. Tako da mi se sad igramo, ono, kao što imamo virus pa antivirusni program, pa opet virus antivirusni program. Tako da smo malo... Šta mislite sad stvarno? Da krenem da napišem doktorat, da li bi mogao da ga položim da neko to proceni da nije doktorat? Nema šanse. Mislim, on ima toliko više znanja od bilo kog od nas da naravno da može da izdominira bilo kakav doktorat. Mislim, uopšte to nije pitanje. Mislim, svako ko se igrao 5 minuta sa ChatGPT-om zna koliko je to moćna stvar. Da, ali isto da budemo svjesni toga da isti taj doktorat morate na neki način da odbranite. Znači, u suštini... Ako ću ga naučiti 50 strana kad mi neko napiše, ajte, nije problem. U procesu komunikacije sa ChatGPT-om može jako puno toga da se nauči. Hoću da kažem da mislim da će se jednostavno desiti to da će se školski sistem izmijeniti. Izmijenit će se na neki način gdje ćemo mi informacije dobijati znatno brže, moći će da nam neke kompleksne pojmove objasni na jedan znatno jednostavniji način i moći ćemo jednostavno da komuniciramo sa njim kao sa živom osobom da nam daje neke dubinu dubine, što je jako dobro. E sad, treba definitivno da se prilagođavamo. Pa evo imam, ne znam da li ste vidjeli da su napravili novi album grupe Oasis i to bez njihovog znanja. Jedan britanski bend iskoristio je upravo veštačku inteligenciju, snimio pesme koje zvuče kao taj bend. Mislim, pod izgovorom, želeo je da se okupe, da se oni vrate, pa tako da ih postakne na to. Jasno, ne, to se dešava. Ono gde je, ja mislim, jedna od velikih opasnosti, to se već u Americi dešava i ja bih možda upozorio gledaoce. Veštačka inteligencija sada može da klonira glas i to bez problema. I ako ste, evo, vi imate neki, recimo, klip na YouTube-u, može da se uzme taj sample i da, recimo, neko napravi scenariju gde će, ne znam, vašu ženu da pozove i da se pretvara kao da ste vi, da kažete ove su me uhvatili, molim te, odmah pošalji pare na taj i taj račun i ona u brzini samo pošalje i to je to. I to se već dešava u Americi. Tako da ja savjetujem gledalcima, stvarno, ja se ovdje ne šalim, neka nađu safe word, neku lozinku da u tom trenutku pitaju, aha, ako kažeš plavi patlidžan, znam da si ti, mislim. To je stvarno opasno sada, trenutno mi pričamo. To nije ono da će biti. To se trenutno dešava. Dobro, evo sad za kraj. Hoćemo li moći, možemo li sad da je kontrolišemo ili još bolje hoćemo li moći u budućnosti da je kontrolišemo? Mislim, sada još uvek možemo da kontrolišemo i mi smo, da kažemo, i dalje u vozačkom sedištu, ali... da kažemo, bilo kakvu simulaciju, ako mu damo dovoljno vremena, da kažemo 20, 30, 50 godina, skoro je neminovno da će to da se nekako otrgne kontrole, mislim. Ako je nešto mnogo, mnogo pametnije od nas. Ja nemam pojma, stvarno ne znam. Pa ne bih predviđala baš budućnost, ali definitivno smatram da je trenutno alat koji je u našim rukama i koji mi upravljamo i samo treba da budemo pametni i da iz njega izdvojimo benefite kojih na kraju dana mislim da ima jako, jako puno, jer nije veštačka inteligencija samo ChatGPT i veštačka inteligencija su svi sistemi koji nama pomažu u medicinskoj industriji, u automobilskoj industriji, u automatizaciji mnogih procesa. Meni je to sve jasno, ali ako se to otme kontroli, onda koliko god da je bilo... Evo, da, obećavam kraje. Mi gledamo godinu i nešto dana rat u Ukrajini i stalno smo kako neko zvecne onim kao upotrebom nuklearki i mi kraj civilizacije, kraj civilizacije. Hoće li zapravo ovo o čemu pričamo sad
i kako ja mislim Musk rekao, da će veštačka inteligencija biti kraj civilizacije. Mislim, ovo je definitivno veća pretnja. Iz prostog razloga, mislim, nuklearnu bombu ne možemo sada da napravimo. Ta veštačka može da aktivira tu bombu. Pa, na kraju krajeva. Ali koja je logika? Znači, mi sad ovde ne možemo napravimo tu bombu, jer nemamo osiromašeni uranijum sve. Ali ovo svako dete koje ima telefon i dostup internetu može da uradi svašta nešto. To je problem sa kojim se mi suočavamo. Da. Jeste hteli za kraj nešto ili... Samo da mislim da nismo blizu kraju civilizacije. Ja isto. Nadam se za naših života, ne. Da ne bude sebično ni za tu drugih, ali zaista je zastrašujuće. Svakako, hvala vam. Sad mi je nešto jasnije, ali nije da me manje strah.